Ja ne znam ni zašto sam došla ovdje. Došla si ovdje da čuješ priču o nečemu. Da sam ja nešto propustila? Fuj. Fuj. Ako još jednom kažeš fuj, pretvorite to je nešto drugo, da znate. Da ja sam Zelf, ja nisam običan. I zato ja mogu da vas pretvorim u nešto drugo kad hoću. Dobro. Bljak. Ovo nije normalno. Kad počinje priča, Zelfi visokos imaju neke biljke. I neki imaju krila, neki sijaju, neki su obični, neki samo izgledaju super na svetlu. I mogu da se pretvore u ponije ako nađu neki cvet. Zelfi ne koriste kristale, nego samo biljke i cveće. Ne koriste kristale. Ludačo. I zato, kad već koristimo toliko biljke, imamo kosu od biljka. Znači da su Zelfi pola biljka. I zbog toga smo odlučili da živimo u saksijama. I to je baš lepo, zato što ne možete da stanete unutra. Ne, ali ja hoću unutra. Ti to ozbiljno plačeš? Naravno da ne. Uropastila si mi grevu, jel si ti normalna? Ti si prava ludača. Zelfi ne koriste kristale. Ovo cveće u mom repu kad se pretvorim u ponija, možda vam liči na kristale, pogledajte ga bolje. Ali to je ipak cveće. Evo se i možda sad dokažete sve o Zelfima. To nije nikakva tajna, samo živimo u saksijama zato što nam je tu lepo. Dobro. Hvala vam i čao!